Na ovom sajmu smo odlučili da izlažemo Brother vez mašine. Konkretno ova dva modela koje možete da vidite, oba su sa jednom glavom, jedan je sa jednom, drugi je sa 6 igala, radnog polja 30 x 20 cm, maksimalne brzine šivenja 1000 uboda po minuti. Ono što je dobra stvar jeste što su izuzetno fleksibilne obe mašine i pružaju široke mogućnosti ljudima koji su ili relativno novi u poslu ili koji su u svetu štampe, odnosno tiska, i koji hoće da svojim klijentima ponude nešto novo, to je upravo vez. Ranije se dešavali slučajevi da ljudi, pošto su same vez mašine kao tehnologije nisu bile toliko pristupačne, pa su onda ljudi koji su u svetu štampe su morali i bili prinuđeni da odbijaju svoje klijente ako im traže vez ili da ih šalju na drugo mesto, a sada napregom tehnologije su postale pristupačne svima, a onda samim time i vez daje neku dodatnu vrednost samom gotovom artiklu. Tako da nam je vrlo drago što prisustvujemo ovome i što smo mogli da se ubacimo u ovaj vaš divni svet štampe. Dakle, tehničke konkretno razlike jesu u samoj, ajde da kažemo, luksuzu koji operater ima prilikom samog rukovanja. Znači, ova mašina sama automatski menja boje, dok na ovoj prvoj vi morate između svake boje da se ručno ponovo povuče konac pre nego što bi se nastavilo šivenje. U principu, za nekog koji radi jednu ili dve boje, ova mašina sasvim zadovoljava njegove potrebe, a neko koji ne može da priušti sebi da dežura na mašinom, onda je ova mašina izbor za njega. A što se tiče dodatne opreme, jedna druga imaju iste, znači moguće je raditi vez na gotovim artiklima, na primjer na majicama, jaknama, prslucima, pa čak i kačketima, a dok je radno polje mašine jedno drugo isto. Što se tiče našeg asortimana, vez je samo jedan mali deo onoga što mi nudimo. Naša firma se bavi uvozom i prodajom industrijskih mašina za krojenje, šivenje i vez. Ali pošto je nekako vez imao, da kažemo, najveći presek skupova sa ponudom na samom sajmu, odlučili smo se da u ovom trenutku prikažemo samo to. Hvala vama.